Do vrha je potrebno 1000 koraka, do dna samo jedan. Čak i ako to nije greška u koracima, čak i ako je neko to tako procenio. Ko zna po čijem naređenju i pod kakvim pritiscima. I Novak Đoković je taj koji se sada pita gde je ta greška, ko je napravio, kako i zašto, jer on svakako nije. I kada gleda taj puls u svom nalazu na prokleti virus, kroz glavu mu prolazi univerzum najraznovrsnijih misli. Za jedan dan svašta može da se desi, mnogo je to vremena. Zapravo dovoljno je sekund da se ljudska priroda, prevrtljiva i nepostojana, prikaže u pravom svetlu. Prvi tenisar sveta i ljudi oko njega, svi koji su bili uključeni u organizaciju Adria Tura, bili su hvaljeni kako su uradili pravu stvar, ne samo za sport, nego i za ekonomije čitavih država. I svi učesnici bili su oduševljeni idejom i svim detaljima vezanim za njom. Srpski i hrvatski mediji nisu prestali da se dive inicijativom i energijom Novaka Đokovića. A onda promenili su ploču za 180 stepeni. Od ushićenosti, pa nekad čak i ulizivanja, od pitomih maca prešli su najagresivnije pitbulove. Strani mediji javno su do duše od početka izražavali čuđenje i kritikovali ceo projekat, jer to rade po defoltu, jer je sve odavde laka i uvek rado viđena meta. I sad kad se desilo to što se desilo, sa neskrivenim i patološkim zadovoljstvom ispaljuju otrovne strelice. I nema dileme da se naslađuju i Novakovim pozitivnim testom, jer njegov plus na papiru je još jedan plus u njihovim prozaičnim glavama. I nikad neće shvatiti da bi Đoković opet uradio sve isto ako bi znao da će to više pomoći nego suprotno. I da je on takav kakav jeste, taj plus čak i priželjkivao. A šta se zapravo desilo, to niko ne zna. Vidimo vrh ledenog brega, ali ako počne da se otapa, verujem da ćemo ostati skamenjeni nizom događaja koji su doveli do ovoga. Kako jedna plemenita i generalno fantastična ideja može biti pretvorena u projekat koji svi napadaju. Možete biti najoštriji protivnik teorija zavere, pa će opet u ovom slučaju nešto da vam bude čudno. Smrdi na sve strane, jer nekome je Adria Tour smetao. Sve moguće čak i da je neko James Bondovskim metodama uradio nešto zbog čega sada zadovoljno trlje ruke. I kada se u drugim sportovima pojave pozitivni slučajevi na koronavirus, to je samo vest koja se pročita i zaboravi. Idemo dalje. Sad, ovo je tema za sve svetske moćnike kojim dobijaju kredite kod svojih vrhovnih gospodara. Jer valja nekako izbaciti loptu iz svog dvorišta koje je zagađeno kao deponije. Jer njima ne odgovara da neko na ovoj planeti i dalje odbija da bude pretvoren u robota i pokušava da živi život. I živi. Sasvim živi. Ne gliska i komiždane. Široko žvači vazduh, prestiži vetar i ptice. Nikada nećete razumeti Miku Antića. Miševi.